ovo to što si htio. Velika sudnica. Rastavljena. Sretan. Jel te čeka žena kući? Reci nešto, ljubim maj. Stvarno si me iznenadio. Ko bi rekao? Znala sam ja da si ti romantik. A šta si ti znala? Vidite što se raznježe. E, a prošlu godišnicu si rekao... Ma sva što sam ja rekao tada. Čekaj, čekaj, kako ono? Rekao si da nijedna djevojka od tebe ne može napraviti slabića. Ja to rekao, ja to uopšte nisam rekao. Napravi se sad. Ja ima još nešto. Šta? Ja, pa to je ono vino što smo pili na moru. Sjetio se. Ja, pa ti reći kak se ja ne sjećam svoje. Hoćeš ti malo? Nisam jela. Zaožaj malo. A ne mogu. Piti sam. Ja ću sjediti i uživati lijepan dan. Pa šta ti je? Jel se nešto dogodilo? Pa što se nisi javio na telefon nikako? Ma ništa, napali me neki momci. Zašto? Pa ne znam, valjda zbog novca. Pa jesu te tukli? Ma nic. Jesu te udarili, jel nešto bilo? Ma nije ništa. Sigurno. Sigurno. Idem se umiti. Pa što se ljutiš? Samo pitam. Gde sam stala, majko? Thank you.
mogu da vjerujem da mi tek sad to govoriš. Nisam ni ja znao šta ću. Ali ako ne odem, zažalit ću. Ali možeš i ovdje studirati i biti sa mnom. To ne znači da ću te ostaviti. Samo znači da mislim na svoju budućnost. Ali mislim da bi dijete trebalo biti važnije. Ne može sad zbog djeteta sve stati. Znaš da te volim. Znaš da sam sretan koliko i ti. Moram misliti na budućnost. Čekaj da ti objasnim. Jasnio si sve, idi sada, ja mogu i sam. Nisi me saslušao. Neću da te slušam. Ma ja ti uopšte ništa ne razumiješ. Pa ako ne razumijem, pusti me da idem. I uvijek isto, hoćeš svađu, pa sam ja kriv. A baš mi te žao što hoćeš da ideš i da me ostaviš ovdje samu. Ti uopšte ne shvataš kakvu mi odgovornost nosimo. Ja se molim te urazumim. A jesi ti siguran da želiš da ideš samo zbog fakulteta? Ne razumijem. Da nemaš možda neku drugu? Ili ti ja nisam više privlačna? Nisi ti normalna. Ne razgovaraj sa mnom tako. Ja ću s tobom pričat kako ja hoću, jel ti jasno? Šta je s tobom? Prekini da cmizriš. Prekini da cmizriš! Uopšte me ne zanimaju tvoje suze, jel ti jasno? Rekla sam ti da me pustiš. Bolje ti je da se smiriš. Neću da se smirim, ne možeš mi prijetiti, idiote jedan. Bolje ti je da me saslušaš. Ne možeš me gurati. Vidiš da mogu. Vidiš da mogu. Šta ćeš malo histerisati, a? Ajde, histeriš! Rekla sam ti da me pustiš. Ne želim više nikad da te vidim. Mrzim te, kretenčino jedno!
Kriv si. Reci nešto, pičko jedno. Slušaj, mladić, ovo nije ni vrijeme, ni mjesto. Za razgovor otićemo negdje popiti piće. Ko ljudi, može? Piće. Može.